Bistra riblja čorba karakteristična je za ovaj deo Podunavlja. Složne su čorbadžije iz Srema i Banata koji su uzeli učešće na tradicionalnom banovačkom kotliću. Kotlić se održao u Novim Banovcima, a među učesnicima bili su i prošlogodišnji pobednici. Što smo bliže Vojvodini, sve je gušća čorba. Ode nam i Dunati, bliže Beogradu, mi smo bistriji. Posle naše čorbe se jede. Među 20 ekipa koje su se takmičile u kuvanju riblje čorbe, najboljom recepturom izdvojili su se Šarani. Došli smo, pokažemo da umemo da kuvamo i riblju čorbu. Kako ćete čorbu kuvati? Pa da bude onako, ni mnogo ljuta, ni mnogo blaga, da bude tamo kako treba. Manifestaciju organizuje Novobanovačko udruženje Ekobani i restoran Priča. Nagrade su pekari, poklon paketi domaćih ovih naših lokalnih firmi i opštine Stara Pazova. Realizaciju ove manifestacije, koja se održava više od jedne decenije, pomogli su mesna zajednica i opština Stara Pazova.